srednja stručna škola je u regionalnom projektu Super škola. Ova realizacija ovog projekta počela je u decembru prošle godine, a prve aktivnosti, odnosno prva razmena učenika sa vršnjacima koji su imali učenici srednje stručne škole sa školom iz Severne Makedonije, održana je pre nekoliko dana. O samom projektu više sa Marijom Ćirić, profesorkom engleskog jezika srednje stručne škole. Marija, dobro jutro i hvala na vremenu. Dobro jutro vam i vašim slušalcima, odnosno gledalcima. Marija, evo da čujemo, projekat Super škola je realizacija počela, kao što sam najavila, šta je ono što ste radili prethodnih dana, 10 učenika, 2 profesora, odnosno 2 profesorke iz srednje stručne škole, boravili ste u Severnoj Makedoniji. Tako je. Projekat Super škole sprovodi organizacija RAJKO, odnosno Regionalna kancelarija za saradnju mladih na Zapadnom Balkanu. Sam projekat je počeo još decembra meseca, kada smo prvo mi koordinatori, odnosno nastavnici, imali obuke da bismo mogli da pripremimo učenike za same teme, da bi prva razmena bila realizovana prošle nedelje. Cela nedelja smo bili gosti škole iz Delčeva, to je Metodi Mitevski Brico, mešovita škola, gimnazija i stručna škola. Šta je ono što ste imali od aktivnosti, kako su se učenici proveli, koje su sve predavanja imali, bilo je tu i onih relaksirajućih dana, je li tako, ali su bila održana i predavanja? Tako je. Nama je ceo dan bio ispunjen od samog jutra kada smo imali radionice u školi. Radionice je vodio ekspert na teme stereotipi, identitet, ko sam ja, konflikt, kako rešavati konflikt, i mogu reći da su naši učenici bili izuzetni. Oni su toliko učestvovali u radionicama, bili motivisani da daju svoj doprinos. Ono što je bilo jako zanimljivo, videli smo pomak kod naših učenika u njihovom načinu razmišljanja, ophođenja prema drugim učenicima, prema drugim nastavnicima. Drugi deo dana je bio, kao što ste rekli, relaksirajući, ali uz učenje. Znači, nije bilo turističkih obilazaka, samo turističkih obilazaka. Recimo, prvog dana smo posetili jednu staru crkvu, odnosno manastir i džamiju, tako da smo tu imali upoređivanje. Čuli smo divna predavanja i u crkvi i u džamiji. Kako je što se tiče one jezičke barijere? Nemamo je preterano mnogo sa našim susedima iz Makedonije, ali na kom jeziku se uglavnom održavaju predavanja? Vi ste profesor engleskog jezika, pa kako to funkcioniše? Deca se snađu. Oni su se toliko lepo adaptirali. Uopšte nam jezik nije bio problem. Engleski nismo upotrebljavali zato što nije bilo uopšte potrebe pričati na engleskom jeziku. Plus je naš dijalekat. Mi smo toliko koristili naš dijalekat i bili ponosni na Pirot, da kažem, i na ceo naš govor, da uopšte nije bilo problema. Imali smo neku kombinaciju makedonsko-pirotsko-srpskog, da kažem, jezika. Evo da čujemo koji je sam cilj projekta, šta je ono što želite da postignete i vi iz srednje stručne škole, profesori, ali i učenici. Sam cilj projekta je pomirenje na Zapadnom Balkanu i to je onako najveći cilj samog projekta. To je projekat koji će trajati 3 godine. Ima podršku od strane Ministarstva prosvete i drugih institucija. Radi se o pomirenju na Balkanu zato što znamo kakva je naša istorija, ali preko dece, preko učeničkih razmena, da u stvari učenici vide da su njihovi vršnjaci u nekom drugom gradu, u nekoj drugoj državi, imaju iste interesovanja i možda iste probleme, kao i oni. Što se naše škole tiče, veoma je bitno zato što smo nekako pokrenuli celu školu. Đaci su došli sa pozitivnim utiscima i sad imamo situaciju da neki drugi đaci koji uopšte nisu bili zainteresovani za ovaj projekat, prilaze i pitaju kada će naredna razmena. Hvala najlepše na ovom razgovoru, u narednoj razmeni u narednim minutima. Hvala.
Kao što ste čuli, projekat traje 3 godine, a Dušica Golubović će nam reći nešto bliže šta je to što nas očekuje u narednom periodu što se tiče same razmene učenika. Očekujemo da vršnjaci iz Severne Makedonije dođu u Pirot. Dušice, dobro jutro. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Da, ono što sledi je maj mesec kada će deca iz Delčeva, učenici sa njihove dve profesorke, posetiti naš grad i našu školu i koncept je isti, da tokom prepodneva budemo ovde u školi, da radimo radionice, takođe, to su sve te teme, predrasude, stereotipi, multikulturalizam, identitet, rešavanje konflikta, s tim što se to rade sa njima eksperti, koji to njima približe na njihov nivo, da mogu to fantastično da shvate, od nivoa konflikt zemalja do konfliktu učionici i sa komšijom, da oni nauče kako se prihvataju drugi ljudi, kako se prihvataju različitosti, kako ne treba nikoga osuđivati i između ostalog osnažiti decu, dići njihovo samopouzdanje. Vrhunac svega toga će biti završna svečanost koja će biti ovde u Pirotu, gde će deca pokazivati ono što znaju, ali ono što stvarno vole što znaju, i to će biti dar svakog od njih drugim đacima i našem gradu, darivaće svoje talente drugima. Šta je ono što planirate da pokažete gostima iz Severne Makedonije? Šta je ono što mislite da je u Pirotu možda značajno da oni znaju, vide i čuju? Da, moram da kažem da su nam Makedonci dali izuzetno veliki domaći zadatak da doskočimo njihovoj organizaciji. Doduše, naravno, mi smo srećni što Pirot ima toliko toga za pokazati, tako da mislim, sigurna sam da se nećemo obrukati. Naravno, vodit ćemo ih da vide kako se izrađuje pirotski ćilim, vodit ćemo ih u muzej, vodit ćemo ih na u Momčilov grad, na tvrđavu, obići će i manastire, mislim da su u programu Sukovo i Poganovo, i potrudit ćemo se da i mi njima pružimo neku zabavu, ali to nećemo da odamo, ali ćemo vam javiti. Da li su oni smešteni u hotelima, motelima ili spavaju kod vršnjaka? Kako je to organizovano? Organizovano je tako da su svi zajedno u hotelu sa svojim koordinatorkama, tako da neće biti kod dece, ali su stalno zajedno i imaju zajednički obrok. U Makedoniji je organizovana poseta ručak kod porodica, deca koja učestvuju, i deca su se fenomenalno povezala, vrlo brzo su razbili sve barijere, i ono što je stvarno fantastično je vidljiv pomak kod naše dece i u samopouzdanju i u načinu razmišljanja. Anja Vučković je jedna od 10 učenika srednje stručne škole koja je boravila u Severnoj Makedoniji, pa da čujemo i njene utiske. Anja, pozdrav, kako je bilo u Severnoj Makedoniji, šta je ono što je tebi ostavilo najveći utisak? Pa, bilo je prelepo, ostavilo je na mene najveći utisak to što smo proveli cele dane sa njima, naučili smo njihov jezik pomalo, združili smo se svi, nije bilo nikakvih nesuglasica. Kakve su bile radionice i šta je ono što je možda važno da se istakne u celoj ovoj razmeni? Pričali ste na pirotskom, srpskom, makedonskom, kako ti se to sve čini? Radionice su bile poučne, da, pričali smo na srpskom i na makedonskom i na engleskom pomalo, ali sve je bilo okej, nismo imali problema oko jezika, razumeli smo se sve i oni nas i mi njih. Šta ste pripremili sad za njihov dolazak? Pa, pričali smo sa profesorkama da ih dočekamo na najbolji mogući način sa zastavama, srpska i makedonska zastava. I bit će tu još stvar. Da. Hvala najlepši. Hvala vama. A Aleksa Pečić je jedan od 5 učenika srednje stručne škole koji je takođe boravio u Severnoj Makedoniji. Aleksa, kakvi su tvoji utisci? Pa, utisci su super. Naučili smo njihovu kulturu, jezik. Sve je bilo super. Puno smo se združili sa decom iz Makedonije i bilo je prelepo. Šta je ono što je slično i nama i njima? Gde se vidi ta neka blizina naših naroda, gde se malo razlikujemo? Pa, sličan nam je jezik, samo što oni imaju te njihove reči i ovo, pa se to malo razlikuje. A ovako, skoro je sve isto.
Jesu lepe, obišli ste crkvu, džamiju, kakva je bila hrana? Jeste, pa hrana je bila super, obišli smo crkvu, džamiju i tako. Hvala. Hvala vam.